Prijateljstvo koje se isplati, tako bi se u najkraće mogli opisati odnosi Srbije sa tom ekonomskom silom. Posle sastanka srpskog i kineskog predsednika očekuju se važne vesti za srpsku privredu i ekonomiju. O mogućnosti ulaganja u RTB Bor, ali i o uvođenju direktnog leta Beograd-Peking. O tome je ministarka Ana Brnabić potpisala pismo o namerama sa kineskom HNA grupom, čiji je vlasnik tajkun Chen Feng, a kompanija godišnje zaradi duplo više nego što građani privreda Srbije proizvedu za 12 meseci. I zaista sa onako optimizmom želim da verujem da će biti rešeno pitanje Bora, jer zaista ne vidim drugu mogućnost kako možemo da rešimo pitanje Bora, zato što je gubitak zaista ogroman, 1,2 milijarde, šta god mi radi sa UPPR-om, ovako ili onako, to je gubitak koji postoji. Što se tiče direktne linije, mi smo otvorili liniju sa Amerikom, sa Kinezima je to možda čak još važnije da otvorimo direktnu liniju, zato što kako ja razumem, ova zemlja se u političnoj meri okreće prema motoru svetskog razvoja u ovom trenutku, a to je Kina svakako. U RTB Boru nestrpljivo čekaju vesti iz Kine. Kinezi su navodno spremni da izvoje 10 miliona evra za dugove, a za uzvrat traže 51% kapitala. Za nas bi bila dobra vest da je predsednik uspeo da obezbedi preko potrebne investicije za RTB Bor kroz strateško partnerstvo. Kada kažem strateško partnerstvo, to znači da jedan udeo imaju kineske kompanije, a ostalo da ostane RTB-u. Kina je jedan pojas, jedan put, odnosno svoj novi put svile, promovisala 2013. godine. Za realizaciju tog plana predviđeno je 900 milijardi evra za projekte u više od 60 zemalja u narednih 35 godina. Trenutna vrednost kineskih projekata koji se realizuju ili o kojima se razgovara u Srbiji je 3,5 milijarde evra. Železara, termoelektrana Kostolac, most Zemun, Borča, pruga i autoputevi samo su neke od kineskih investicija.